Uvaženi predstavnici medija, dobar dan. Poslanička grupa Dosta je bilo podržava današnji protest koji će se odigrati u 17 časova na ulicama Republike Srbije. S tim u vezi pozivamo sve, ne samo naše članove simpatizere, već i sve građane Srbije da danas u 17 časova, gde god da se nađu u svojim vozilima, ista vozila zaustave na sat vremena i izraze protest zbog povećanja cene goriva i akciza. Ne znam da li građani znaju, građani Republike da li znaju, da im je Vlada Republike Srbije i predsednik i tekako svaki dan suvozač u njihovim vozilima. Naime, za svaki litar natočenog goriva država uzima oko 50% ukoliko je u pitanju benzin, a oko 54% ukoliko je u pitanju dizel gorivo. Tako da predstavimo još jednostavnim rečnikom, ukoliko natočite 10 litara goriva, bilo u svoje vozilo, kombajn ili pak traktor, 5 litara goriva poklanjate državi. Tako da država Srbija ima jednu interesantnu računicu. Naime, kada se cena nafte na svetskom tržištu poveća, cene brže bolje budu povećane i porastu, a kada se litar odnosno kada se barel goriva i nafte smanje na svetskoj berzi, cene nekim čudom ostaju i dalje. Na taj način imamo situaciju da se sav novac od akciza odlazi u budžet, a onda iz tog novca se daje sumnjivim stranim investitorima koji pak otvaraju jeftina radna mesta. Srbi na taj način postaju jeftina radna snaga i ne postoji nikakav podsticaj za domaću privredu niti industriju. Poslanička grupa Dosta je bilo će uvek podržavati sve proteste koji su usmereni upravo protiv pljačkanja građana i uvek ćemo ih veoma rado podržati. Ukoliko imate nekih pitanja, izvolite. Ukoliko ne, zahvaljujem vam se.